Možda uzmeš fake. Pa ja nemam problem s tim da nosim fake patike, kao... Mislim, patika je patika, vrate, sad. Imaš ljude koji se pale na to, kao... Ali pazi, na primjer, ne valim fake satove. Iako sam imao fake satove u prošlosti. Ja mi sad par fake satova kući. Ali ne valim fake satove. I onda, isto tako, ne valim... Mislim, verujem da postoje ljudi koji ne vale fake patike. Ali kao, patike su mi... Opet, sat mi je nekako nešto prestiž više. Nekako, sat je, na primjer, kad gaš, na primjer, Seiko, brate, napravi ga na naš Japanac i sve onako lepo, ovo ono, spakuje ga u kutiju i dati ga. I ti ga nosiš, brate, i on će uvek da ti bude neki aksesuar dobar. I ako ga čuvaš, on će bude očuvan. A patike ne možeš da očuvaš generalno previše. Znači, Jordanke će u jednom trenutku da ti se krenu polako, da se ono vidi, neće da imaju isti oblik. Jednostavno, to je tako, brate. Tako da, šta znam? Evo, završava PUBG ljudi, 96%. Tako da, šta znam, brate, nekako imam osjećaj da, koliko god da čuvaš patike, opet je sat nešto mnogo lepše. I treba da bude original. I trebaš fake sat. Ali patike, što s mene tiču, ja mogu... E, pičko, fušara nosiš. Ma, ko ne nosi fušara, reki, dajmo mi ješ gona. Ja nemam problem sa fuš patikama. Zato što, znaš šta je najgore od svega? Kad uzmeš Nike neke fake makserice i onda odeš, brate, u Sport Vision i uzmeš njihove i držiš ih ovako, stvarno nema razlike, brate. To je toliko žalosno što su toliko uspjeli da iskopiraju patike da su identične kao u radnji. Nema šanse da nađeš razliku. Evo, ja mogu da vam donesem 10 pari fuš patika, nema šanse. Ja da vam kažem da su original, vi ćete da poverujete samo zato što vi znate da ja imam pare da kupim te patike da su original. A nema razlike, brate, najiskrenije. Bar ja nisam vidio. Pazi, opet, ja se ne razumem u patike, ja samo vidim kao patiku i to. Ali možda neko od vas sigurno može da primeti razliku. Ali nisu udobne, jebika. Veruj mi, brate, sve Jordanke koje ja imam, ni jedne mi nisu udobne, a sve sam kupio originale. Ni jedne mi Jordanke, to sve zavisi od noge, brate. Ne mora da bude original patika da bi ti bila udobna. Veruj mi. A šta znam. Onako, kad nosiš na nozi, ne primećujem razliku, brate. Ima sigurnu kvalitetu razlika, ali generalno na prvi onaj pogled kada ih uzmeš u ruki, kada ih staviš na noge i sve, ne osjetiš neku razliku. Jedino koje patike ne mogu baš najbolje da iskopiraju su Jordanke. Ne znam, svaku kopiju Jordanke koju sam video, nije to. Znači, ali Maxerice, Air Max, iskopirano do jaja, i nikad razliku nisam provalio. Majke.